Ljubav je ljubav. Bilo da volite osobu istog pola, druge nacionalnosti ili druge vjere. Ljubav nema granice, pa makar bila udaljena od vas hiljade i hiljade kilometara. Makar bila i na drugom kontinentu. Onaj ko nije osjetio šta je to ljubav, taj će je i osuditi. Večeras pričamo o najvećoj tabu temi, a to je ljubav između dva muškarca. Moji gosti su izašli iz ormara i javno priznali ljubav jedan drugom. Kako je živjeti u svijetu gdje se ljubav osuđuje i osporava i koliko hrabrosti je potrebno da se ona prizna? Reći će nam Ivica i Daniel. Momci, dobroveče, dobro mi došli. Hvala, bolje te našli. Kako ste mi? Odlično. Uvijek dobro, što bi rekla naša komšinica. Vidim da ste nasmijani, veseli, to mi je drago da vidim i drago mi da čujem da ste dobro. To je najbitnije od svega. Na početku želim odmah da kažem da znam koliko nije lako biti drugačiji i koliko je borba za ljubav borba sa vetrenjačama. Želim da znate da imate moju podršku, jedno veliko bravo za hrabrost. Hvala ti. Želimo da jednostavno vodimo opušten razgovor i da nema potrebe da se apsolutno ustručavate, jer ja nisam ovdje da vas napadam, kako ste vi pomislili da će biti provokacija, nego da zaista otvorimo onako temu koja jeste tabu i o kojoj se dosta ćuti i koja se dosta osuđuje, da jednostavno pokušamo sa ovom emisijom da razbijemo sve predrasude. I da ljudi konačno, kao što ste vi, počnu slobodno da žive i da se slobodno pojavljuju u emisijama i slobodno pokazuju svoju ljubav. Prvo mi recite nešto o sebi i kako je izgledalo vaše djetinjstvo. Evo, možeš ti, Ivice, da kreneš. Ja. Ja sam Ivica. Ivica, Daniel. Dobro. Ja sam Marica. Pa ništa, ja se zovem Ivica. Imam 23 godine, inače sam iz Kruševca, pa sam živeo u Beogradu, pa sad živim u Novom Sadu i onda smo na relaciji Beograd-Novi Sad. Imam agenciju za digitalni marketing i kreiranje sadržaja, znači pravimo sadržaj za Instagram, fotografišemo, snimamo i tako dalje. I ništa, to je to nešto o sebi što mogu da kažem. Reci mi, kako je bilo tvoje djetinjstvo? Djetinjstvo? Da. Pa djetinjstvo mi je stvarno bilo prelepo. Odrastao sam sa dve sestre, sa roditeljima, u skladnoj porodici, sve je uvijek bilo lepo i onako nije baš kao neka prosečna priča porodica u Srbiji, nego je stvarno bilo, uvijek mi je bilo lepo, stvarno. Osim toga što, eto, na primjer, u školi uvijek sam bio drugačiji, ne samo kao zbog izgleda, nego, eto, iz više nekih razloga, pa sam ono imao nekih neprijatnih situacija možda u školi sa ostalom decom, ali to sam sve prebrodio i to me ojačalo. A kad kažeš ti neprijatne situacije, šta se to dešavalo u školi? Pa, šta su oni najviše osuđivali? Ja, na primjer, nisam imao neko direktno nasilje u školi, ali sam dosta iza leđa slušao razne priče o sebi i o svojoj porodici i tako dalje. I onda sam kao taj neki vid nasilja doživao koji nije direktan, ali ono, znaš da svi pričaju o tebi. Da, znaš da svi pričaju o tebi i da se nešto dešava, a niko ne smije ništa u lice da ti kaže. Znači, oni su samo pričali iza leđa, ali to je tebe i tekako pogađalo. Pa, u stvari, kao jeste me pogađalo, ali me je onda i ojačalo. I ojačalo. Daniele, ti? Ja sam frizer. Imam svoj salon u Novom Sadu. Novom Sadu. Da. Inače sam iz Bosne, iz Modriče. Ja sam, na primjer, imao to maltretiranje vršnjaka kada sam bio mali, kada sam bio u školi, jer sam baš bio skroz, pogotovo Bosna, mala sredina, bukvalno osjećaš se da ne pripadaš tu. I počevši od garderobe i svega toga, to je tamo bilo kao nepojmljivo totalno. I onda su krenule te neke
te neke neumesne reči, tipa ono, pederu i te takve ono, razne reči, psovke, ali kada sam došao u Novi Sad, ovdje u Srbiji je to dosta, dosta prihvaćenije, dosta elaganije ovdje nego u odnosu na Bosnu, kako je tamo stanje. Sa koliko godina se to tebi dešavalo? Kada si išao u osnovnu ili kada si išao u srednju školu? Da, kada sam išao u osnovnu školu, mada bilo je toga i u srednjoj školi isto, ali najviše je to u osnovnoj školi. I nekako od klinci i deca u tom uzrastu baš znaju da budu okrutni i ne biraju reči. Tad je bio aktualan Facebook i onda su tako pravili neke stranice kao... Cybernas. Da, to je bilo zanimljivo. Imao sam kao fan page u to vrijeme i kao to kao... I antifan page. Da, i antifan. Hejtere. Da. Ali bilo mi je teško u jednu ruku, ali u drugu ruku... Kako, to je čudno. Nekako mi je bilo, osjećao sam se i lepo. Baš iz tog razloga što svi drugi su bili nekako kao ono no name. A opet se tu... A ti si opet imao ime bez obzira na koji način je izgrađeno. Da. Reci mi, jesi ti imao te situacije kada dođeš kući iz škole da ti bude teško zbog tih uvreda, zbog tog maltretiranja? Da. Kako si se osjećao u tim trenucima? Šta si radio tada? Pa... Nekako kuća je bila moja sloboda i kada sam dolazio kući, onda sam tad je bilo kao ono, ah, kao ovdje sam rasterećen, to je porodica koja me voli, koja me podržava, ali drugo stanje je bilo kada izađeš napolje. Da, i ja, na primjer, kao i dete, kao klinac, ja sam od uvek znao da sam to. I tipa ono kada su me pitali kao a jel imaš devojčicu, jesi zaljubljen ili imaš simpatiju, to je trajalo kratko jer ja sam sebe uvek nekako zamišljao pored dečka i ja sam odmah mojima to i rekao da ne želim da imam devojku nego da sam se zaljubio u dečaka. I onda su oni mislili kao a to je prolazna faza, to će da te prođe, to je kao moderno. Kao faza u životu, ali to je trajalo isto kratko. Mene su moji odmah podržali. Bukvalno cijela porodica, od mame, tate, babe, dede, rodica, svi. Ja samo hoću da, to jeste želim da vam kažem da nijednog trenutka ne trebate da se osjećate neprijatno kod mene, ali ono što želim da vas pitam jeste upravo ovo što je i Daniel rekao, to je u kojem trenutku, evo krenut ću od tebe Ivice, u kojem trenutku si ti osjetio privlačnost ka istom polu? Da. Pa ja sam to isto znao od malena, samo što sam ja, kod mene malo drugačije, ja sam imao privrženost i ka muškom i ka ženskom polu. Ja sam više bio zbunjen da li sam ja straight ili ne, ili sam gej. Tako da sam ono na kraju kao shvatio da me oba pola privlače. Da si biseksualac, da. Tako? Da. Ali sam na kraju više nagnuo ka svom polu. Kada si upoznao Daniela? Pa i pre toga, ali kad sam njega upoznao kao to je to. To je moja osoba. Jedna zanimljiva stvar je da tipa kao neke njegove bivše devojke mene prate na Instagramu. I ja. Da, ali one tad nisu znale to za Ivicu. I onda je Ivica meni rekao, jao ljubavi, tebe prati više mojih bivših devojaka. Kao ono kad je krenuo da lista Instagram. Da. Bože, šta si ti uradio? I onda kao bum, na storiju kao ja i Ivica, ljubav, cveta, sve super. Čekaj, da li ti je jedna ta bivša djevojka, ovo mi je sad baš interesantno, ta bivša djevojka jedna koja je pratila Daniela, da li ti se obratila nekom porukom da kaže sram te bilo, zašto mi nisi priznao, zašto mi nisi rekao? Niko me nije osudio zato što dok sam ja bio sa njima sve je bilo regularno i ono normalno. Tako da taj podatak je bio i suvišan, mada tada sam bio još uvek, ono, nisam se možda skroz pronašao sa sobom. Ali pozdrav za sve moje bivše devojke. Pozdrav, zato što nisam dobio ni jednu ružnu poruku, čak su me i podržale sve bivše devojke, neke već imaju i decu i sa svima sam super, ono, nekad mi neka pošalje neku poruku kao... Jeste sad drugari, ono, BFF? Pa, ono, inače mi se ne družimo toliko s ljudima, mi se kroz posao družimo s ljudima, tako da kao da idemo na kafe i to ne, ali kroz poruke na Instagramu, kroz komentare, uzajamna podrška postoji. Tako da ništa loše se nije desilo. Kada si ti osjetio tu privlačnost i kako kažeš, kada si se tražio, šta si saopštio roditeljima?
Pa nisam im ništa saopštio tada. Ti si pustio da to ide vremenom? Da, da. I kada su oni prvi put čuli da ti imaš sklonost ka istom polu? Pa kada su primetili da puno vremena provodim sa Danijom. I da smo tako isti. Mislim, ono, ljudi nas mešaju. Da, bukvalno ste isti. Mislim da smo braća blizanci i tako. I onda prosto ta energija se oseti nekako. Mislim, ljudi nam kažu, čak i ako mi hodamo kao, ne znam, dva druga ulicom ili tako nešto, kad ne razmenjujemo nikakve nežnosti ili tako nešto, kao ta energija se oseti. Jeste, dosta ste pozitivni. Ovako, ja sad ne znam, gledaoci da li će uspjeti to da dožive kada nas budu gledali, ali mnogo ste pozitivni. Nekako neka dobrota izlazi iz vas. Ja sam tako taj doživjela prvi utisak, a ja se nadam da mene moj utisak nikada ne varam. O drugom utisku neću. O drugom utisku. Saznaćeš. Znači, oni su saznali tek kada si sa Danijelom počeo da stavljaš vjerovatno slike po Instagramu i to. Da, ali moguće je da su kao možda nešto sumnjali pre, ali nisu mi kao to rekli, ali ono, mislim, ako je već toliko okolina pretpostavljala to za mene, mislim, ono, kažem, još i od osnovne škole, ali nije se kao dešavalo konkretno, jer je zanimljivo to kako su druga deca pričala, kao nazivala me tako pogrdnim imenima iza leđa, a opet su mi urele devojčice. Tako da je jako specifična situacija. Njima je to bilo komplikovano. Da, malo drugačije od nekih tipičnih koje inače čujemo drugih ljudi. Da li postoji osoba kojoj si ti onako, da kažem, prvoj saopštio da si gej? Da, čekaj samo da se setim. Pa postoji, to je verovatno jedna moja drugarica. I kako si ti to njoj rekao? Da. Ja moram nešto ti priznam. Pa da, da. Priznao sam joj da... Zapravo to je bilo... Ne, nisam bio pijan. Bio sam trezan. To je bilo kad sam imao jednu prošlu vezu. I tada sam joj, pozvao sam je i rekao sam joj to i ona je kao rekla super, kao znaš, ja sam mislio da je možda već sumnjala, ali ona mi kaže kao čak i to što su pričali za tebe i tako, ja to ništa nisam verovala, ja sam bila ubeđena kao da si ti straight i ja sam bio u šoku malo. Kako si ti zakomplikovao mozgove, aci. Da, a nije mi bila namera. Da, tek u onim filmovima, kao neka devojčica kao gej, kao sedi među drugaricom i kao ja sam gej, ona je kao wow, stvarno, nikad ne bi rekla. Tako da Koliko si imao godina tada? Pa to je bilo pre par godina, možda sam imao 18, tako nešto. 18. Da, i ona mi je rekla kao super, cool, podržavam te, kao. I ona je mislila da se ja šalim i ja sam mi rekao ne, ozbiljan sam. I ona kao dobro, kao svakako te podržavam, sve super, ono, sve je najbolje. Ali mi je onda posle tipa par godina priznala da nije mogla da spava te večeri, kao da je se malo šokirala. Ali tad smo ono još uvijek bili klinci, nisi mogao to toliko da čuješ u nekoj okolini, posebno tada u malom gradu, pošto sam tada još uvijek bio u Kruševcu. U Kruševcu. Da, mislim da je to sada dosta, naprimjer kada sad gledamo i na TV-u i pogotovo strane neke ličnosti, zvezde, kao gej su i ti si kao to u mozgu, kao a, postoje kao gejevi. Ali drugačija je osjećaj kada nekoga bliskog iz tvoje okoline kao kada ti neko prizna da je gej. Da. Koliko god je to, mislim, normalno, to je samo seksualnost, to je ljubav, to nema nikakve veze sad. Da li sam ja dobar ili loš čovek, to njih apsolutno ni u jednom segmentu života ne ugrožava. Ali mislim da ljudi trebaju to da shvataju kao da se osjećaju lepo kada im neko to prizna, jer im je onda ta osoba od poverenja, ima poverenja u njih. Da. Reci mi, Danijele, kako je tebi bilo? S obzirom da je to rekao si sam da dolaziš iz Bosne, ja sam također iz Bosne i znam kako naša okolina reaguje na mnoge stvari koje su možda ovdje u Srbiji čak i sasvim normalne, a da ne pričam sad po Evropskoj uniji, što se kaže Amerika i tako dalje. Kada si ti saopštio svojim roditeljima, da li je to bilo direktno da si im rekao ili je išlo kao preko posrednika? Ne, ne, ja sam skroz direktno njima rekao. Oni kad su mene pitali to, je li imaš devojčicu, neku ja sam rekao ne. Mislim, ja sam tad bio mali, tipa ne znam koliko sam možda imao, 10 godina, 11, 12, tako nešto. Ja sam njima rekao da ne želim devojčicu, nego da sam zaljubljen u dečaka.
I, kažem, malo pre sam rekao, oni su mislili da je to kao prolazna faza, da je to moderno, ali onda kad su skapirali da je to ozbiljno, onda je sve mi bilo jasno. I ja sam tipa kao klinac, meni je uzor bio Justin Bieber i meni je se sve vrtelo oko Justin Biebera i cijela mi je soba bila izlepljena u Justin Bieberu i već su oni tu, ja pretpostavljam, krenuli malo da sumnjaju. Da. A reci mi, kada su oni počeli da sumnjaju, kako je okolina reagovala? Znaš ono kako kažu komšiluk, šta će komšiluk, šta će selo reći? Pa, znaš kako, ja u Bosni nisam već jako, jako dugo, ja sam krenuo srednju školu i onda sam došao za Srbiju. Ja čujem tako preko nekih ljudi, tipa preko rodica čujem to kao priča se, kao Panićevima dečka, jeste vidjeli od Panića dečka i tako to. To su više kao ti neki tračevi, kao jao, jao, jeste vidjeli, zato što je centar zbivanja u Srbiji i nekako oni sve što gledaju, gledaju kao ovdje na nas i onda to se prepričava tamo. Ali ja stvarno ne znam kako su svi ostali reagovali. Mislim, vjerovatno ti klinci iz škole se naslađuju kao, a, pedar, kao, znaš. Da, ma dobro, oni nisu ni bitni. Bitno je što tvoji roditelji misle. Da, meni je bitno samo upravo to. Meni je najbitnija moja porodica. Da je ona mene 100% prihvatila, ne znam, kada odemo kod mojih, kada spavamo, tipa ustanemo tu, mama nam spremi doručak, jedemo sa njom, pričamo. Čak moja mama kaže da nam... Moja mama je prva rekla, kada sam upoznao Ivicu i mamu, mama je prva rekla, wow, kako vas dvojica ličite, kao, bukvalno kao jedno dete ste, da. Jeste, i po energiji i po svemu. Tako da, ono, od večera, letovanja, to sve, ono, u krugu porodice radim. Da li ste bili žrtve nasilja i poslije vašeg školovanja? Da li se dešavalo da vas na ulici tako zaustavi neko, da vam prijeti? Da, veruj mi, nikad, apsolutno nikad se nije desila ni jedna ružna reč na ulici kada smo da nam neko kaže tako neke ružne stvari. Apsolutno nikada. Jedino to, ne znam, ti hejteri preko Instagrama i to. Preko društvenih. Da, mislim što je skroz i okej. Mi smo... da kažem opet nekako javne ličnosti, javne smo osobe, tako da hejtere svi imaju. Mislim, prva ti imaš hejtere koji te hejtuju. Ali, na primjer, zanimljivo je da stvarno ne dobijamo hejt komentare vezano za nas kao zajedno, nego bukvalno tipa nešto pojedinačno meni napišu za mene ili njemu za njega. Nije da nas hejtuju kao zato što smo par i zbog naše seksualnosti. Nego kažu nešto, izgled, odjeća, dovoljno standardno. Izgled, zubi, usne, nos, šta i tako. Što su bile vaše najčešće misli kada ostanete sami sa sobom? Da li ste mislili da nešto nije u redu sa vama? Pošto konstantno razni doktori i psiholozi pokušavaju da nas ubjede da je gej biti pogrešno. Pa, znaš kako, ja jako verujem u Boga i kada sam pričao sa sveštenikom o tome, on mi je rekao da to nije greh i da to... mi se takvi rađamo, kao što se neko rodi sa smeđim očima, neko sa plavim očima, da smo mi svi stvoreni po liku Božijem i da je to skroz normalno, da smo mi takvi rođeni, da to nije naš izbor da li ću ja biti gej ili ne. To smo mi, to je samo naša seksualnost. Ali, na primjer, ja kada sam skapirao da me privlače dečaci, ja sam se tad lomio između toga. Na primjer, moja sestra, ona je uvek imala gej prijatelj oko sebe i oni su stalno cirkulisali kroz našu kuću i ja sam tu već video, kao moja porodica već negde bila... prihvatila. Da, oni su kao skroz bili okej sa tim, ali meni je bilo... razmišljao sam se tada, ono, kad legnem pa ono razmišljam da li je to okej ili to nije okej, ali baš... Jesi razmišljao u smislu da trebaš priznati ili šta ti se dešava? Da, dok nisam bio 100% siguran u to, jer ti dok se ne pronađeš u tome, ti dosta lutaš i mislim sada ovo kažem, tipa, ne znam, ono, banalno pornići, ti se već tu pronalaziš kao, a, više te ne privlače straight pornići, nego te prijaju gej. I kada sam kliknuo na gej pornića, tada sam znao kao, to je to. To je to, a? Da.
Da. Znači, to je to. Nema dalje. Znači, porniči su otkrili seksualnost. Da, i tada sam se razmišljao da li da kažem svojima, ali nekako, pošto znam, moja porodica je bukvalno čista ljubav i tada sam ono kao, zašto da krijem to od njih, ako mi oni mogu samo biti u tome još veća podrška. Da. Da, i treba da podeliš sa njima svoju sreću. Da. A ti, Ivice, s kakvim ti se mislima budio? E, pa ja sam... Mislim da je kod njega zanimljivije. Nego da, želim da čujem. Na što misliš tačno? Pa kao, ja sam odmah znao da sam gej, a ti si... Da. On je još od 10. godine, da. A ti? Da. Ti pa, si se tražio sam, evo sve do koje ja godine? Sam, ne, nisam se ja... Ti si se tražio sve do Danijela? Ne, mislim, dobro. Znaš kako, što se tiče toga, ja sam to kao kontao bukvalno od kad znam za sebe, kapirao sam da me oba pola privlače. Ali, na primjer, kad su se dešavale te neke misli, to kao da se lomim i tako dalje, to se isto desilo negde tipa 4., 5. razred, 9., 10. godina, tako nešto, gde sam ja tražio na internetu kao šta se to dešava, razumeš? Jer meni je bio scenario samo da možeš da budeš straight i da možeš da budeš gej. Eno i naša slika. Evo slike. Molim gledalce da malo obrate pažnju na ove predivne slike koje oni prave. Zaista. Onda vidite ovdje. Pronađu razliku. I kao uživo. I ovaj, kako se zove. Tako da sam na internetu kao probao da nađem neko rješenje, onda sam na kraju shvatio da sam bi i to je... Šta si ti kucao na internetu kad si tražio rješenje za... Da li sam ja gej, šta znači kad si gej, da li je sve u redu sa mnom, bukvalno sve i svašta sam kucao, ono, pitao sam se šta se dešava i kako se to sve dešava i onda sam bukvalno isto gledao to i sa stanovišta nauke i sa stanovišta vere i sa stanovišta ono, biologije i shvatio da je sve u redu po svakom aspektu. I ono, to je to. Da, ovo nam je najlepša slika. Da. Wow. Stvarno imate prebrutalne slike. Hvala. Dobro, neka nam se slike tamo okreću, neka gledalci gledaju. Kada ste presekli i rekli jasno i glasno, ja sam gej i ja ću to da priznam pred svima? Pa ja, na primjer, pre nisam plasirao tu, kako da kažem, tu kao javnu sliku, nikada nisam prikazivao partnera, ali onda sa Ivicom sam to poželeo i onda smo rekli, tako smo sedeli, tipa možda mjesec dana posle upoznavanja, kada smo odlučili da ozvaničimo našu vezu, tada smo rekli kao ljubavi, kao mislim da je red da mi budemo kao prvi javni par u Srbiji i to je se onda desilo... Kod mene sa njim, a i kod njega sa mnom. Da. Tipa mjesec dana od naše veze. A jeste razmišljali o tome sad, kad budemo objavili prvu sliku, bit će hejt, komentari, svi će nas osuditi, ili ste mislili da ćete ipak imati podršku, više nego hejt? Da, nismo išli ni sa kakvim očekivanjem, bukvalno, ali pošto... Ali jeste osjećali neki strah, nešto? Znaš, ono kad trebaš, na primjer... Dobro, ja sad, ajde uzeti sebi za primjer. Kad trebam okačiti sliku sa nekim, da kažem, novim dečkom, meni to bude, znaš, ono kao, jo, sad će me opet koti ovaj, znaš. I onda imam taj neki strah i onda kažem, ma, ajde, baš me briga, neka pričaju i pišu šta hoću. Meni je više bilo kao uzbuđenje, kao da to podelim, zato što kao naši svi drugari i ljudi koji su nas kao videli i upoznali zajedno pre toga, su imali lepe komentare, sve je bilo tako pozitivno, lepa energija od kad smo se upoznali, sve je tako lepo teklo i išlo lagano, tako da nismo imali... Znači, nismo uopšte brinuli. Da, mi smo došli u ovu emisiju baš iz tog razloga da pokušamo da osvestimo ljude od toga da je gej biti pogrešno, da je gej treba dočekati na nož, na hejt, na ono sve najgore. Došli smo da pokažemo da i gejevi izgledaju normalno, pričaju normalno, komuniciraju normalno, da jednostavno... Da, ne mora da znači da nosiš samo roze ako si gej i da imaš ono... Da, ili da želiš da budeš žena ako si gej. Ali to ljudi prosto ne znaju i to nije njihova greška. Da, zato što se do sada nikad nije javno kao 100%, evo na primjer, ja mislim da si ti realno i prva emisija koja će to kao sad javno da objavi kao gej par. Ja mislim da jesam, da. Jer dosta se ljudi ustručavaju da rade uopšte tu temu, da je obrade, jer nekako se i voditelji i autori plaše tih nekih osuda, mislim, ja se ne plašim i
Jao, sad ja ušla s vama u priču kao da sam na kafi, ali ja imam dosta prijatelja koji su zaista gej i koji nisu javno priznali to i ne žele da se deklarišu tako, baš iz razloga što se plaše. Plaše se osude po društvenim mrežama, plaše se osude roditelja, iako roditelji uvijek negdje u suštini znaju kojeg su opredjeljenja njihova djeca. Tako da, eto, ja se nadam da će ova emisija ići u tom pravcu i da će pomoći mnogima da izađu, što se kaže, iz ormana. Da, bukvalno, da. Ali najviše, hoćeš ti ili ja? Da, ja ću. Najviše zbog mladih ljudi koji nam pišu i koji su ono, koji imaju haos u glavi, koji ne znaju šta da rade, kako da priznaju roditeljima, kako da priznaju prijateljima, kako da bilo kome uopšte priznaju. Da. I zbog roditelja koji treba da podrže svoju decu, zato što, mislim, kako to može da utiče na tebe ako je tvoje dete drugačijeg seksualnog opredeljenja od onog koje ti očekuješ. I sigurno si srećniji ako znaš da ti je dete srećno, nego da živi neki lažan život ili da se prikriva i da bude nesrećan do kraja života. Tako, i naravno i dijete će drugačije da funkcioniše kada zna da ima podršku svojih roditelja, ne da mora da se krije. Da li ste imali neke probleme, na primjer, da se zaposlite ili nešto slično zbog svog opredeljenja? Pa ne, mi smo sami svoje gazde. Dobro, vi ste da i privatnici. Da. A mislim, poznajete li tako neke vaše prijatelje koji su imali problema da se zaposle jer su gej? Pa to ne znam, to ne znam. Mislim, mi smo, sad govorim za moju profesiju, žene čak više i vole da dolaze kod frizera koji je gej. To je tačno. Koji, zato što je jednostavno, muškarci, gejevi, oni imaju taj nekako istančan ukus i za šminku. Samo kad pogledamo, na primjer, na globalnom nivou, najpoznatiji šminkeri, frizeri, dizajneri, stilisti, svi su muškarci i svi su gej. Tako je, da. Ti isto ne znaš, Ivice, nijedan primjer. Pa ne znam. Mislim, ono, uglavnom, svi ljudi koji nas okružuju, koji su tog opredeljenja, uopšte nismo čuli kao neku lošu situaciju. Ja ne mogu da se setim bukvalno. Da, mislim da u Srbiji ne postoji taj problem, ali mislim da u Bosni postoji. Mislim da u Bosni je to kao ono ja oblam. Da, ali najveći je problem u tome što mediji plasiraju neku totalno drugačiju sliku od onoga kako jeste. Zato što ljudi misle, ako ti sad kažeš da si gej, da si ti onaj lik koji se šeta gej paradom i nosi suknjicu ili nešto, ne znam nije što su sve radili. Zašto je to tako? Zašto ljudi, na primjer, evo vas dvojicu kad pogledate, ja nikada, na primjer, da vas sretnem negdje u gradu, ne kažem sad kad bismo sjeli popričali, ne bih rekla da ste gej. Zašto ljudi imaju predrasude o tome i uvijek zamišljaju da gej mora nositi roze suknjicu, da mora imati nekog malog psa, neku torbicu, ne znam kakvu frizuru? Da, pa verovatno zato što im je tako servirano i ne znam kome odgovara da tako bude, ali sigurno postoji neki razlog, nešto malo dublje. Da, i tipa kroz filmove, kroz komedije, svuda se gej predstavlja tako da je sa tašnicom, čivavicom. Da, jeste. Ali da, to nema veze sa vezom. Mislim, i taj gej pride, mi podržavamo gej pride kao gej pride u smislu da sloboda je, da i gejevi imaju ista prava kao i straight osobe, ali to tamo što se plasira na gej paradi, to je sve osim gej. Što se plasira tamo najviše? Pa nijedan normalan čovjek, mislim, gej imaš i gej doktore, advokate, mislim, u svakoj profesiji ima neko ko je gej, ali on iz tog razloga neće da izađe na gej paradu, baš iz tog razloga što se na gej paradu ti neki pojedinci šetaju goli, obučeni u mačke, sadomazo i ono, nose ikone, ali to su neki pojedinci koji su tu. Ma da, opet to je ali jedan taj čovjek koji je normalan, ne u smislu normalan, kad kažem to je, koji ima neku normalnu profesiju, neće izaći na taj gay pride, baš zbog takvih ljudi koji su tu. Da, ali mi, na primjer, ne osjećamo kao potrebu za tim. Da. I, na primjer, zanimljivo je što na TV-u se samo plasiraju ti neki delovi gde su ono neki najekstremniji slučajevi u pitanju i zbog toga svi ljudi imaju totalno pogrešnu sliku o celoj toj priči. Da, o gejevima. Dobro, vi ste vašu vezu plasirali na društvenim mrežama i to je sasvim dovoljno, a evo sada i po prvi put u emisiji da se javno priča o tome.
Kako ste se vas dvojica upoznali? To mene interesuje. Ja, to je klasična priča. Kako je došlo do upoznavanja? Ja, ajde bolje. Mene ko je kome da. Prvi prišao? Ja, to su... Ko je koga prvi pogledao? On voli da okreće da sam sve ja prvi uradio. Evo ovako, mi se znamo od 2015. godine još sa Instagrama. I bukvalno, mi smo se tako prepoznali na Instagramu u fazonu kao imamo iste stvari, imamo istu frizuru, isto se oblačimo, ne znam. I onda je to tako počelo, e, vidi kako imamo iste patike i tako, gde si kupio ovo, gde si kupio ono. I onda, smo bukvalno godinama... Da, i kačili smo nas po raznim sajtovima, kao... Da, često se, na primjer, dešavalo, ne znam, najlepše obučeni muškarci u Srbiji, pa onda, ne znam... Pa stave, na primjer, ne znam, petoricu i među njima on i ja. I onda često se dešavalo da nas tako negde povezuju i tako. I, i mi smo bukvalno bili kao drugari na Instagramu, ono, samo smo tako razmenjivali neke poruke tog tipa, nismo se uopšte muvali. I onda je došao jedan trenutak kad smo se kao dogovorili, ajde da se vidimo, kao čisto da odemo na piće, da izađemo i to. Ma ko je to prvi poslao, to mene zanima. E, ali to je bilo uzajamno, bukvalno. Ne. Ivica. Ne, ali bilo je uzajamno, što pričaš? Ali ti si uvijek rekao da idemo na date. Ti si mene pozvao da dođem kod tebe. Da, ne, ja pričam pre toga. Ja pričam celu priču. Da, Dalila je pitala kako smo, ko je koga prvi pozvao. Da. On je mene pozvao, tad je se kao krenuo je brzi voz, Novi Sad BG. Aha. I onda je on meni napisao poruku toga, se sjećam kao danas. Ali on ja sam mene... tebe tad pozvao zato što nedelju dana pre toga ja nisam mogao kod tebe da dođem u Novi Sad. Ne, to je bilo još pre. Ne, nedelju dana pre toga. Ali pričamo. On je mene pozvao na date i rekao je kao evo krenuo je voz, kao ajde dođi kao kod mene, kao da odemo na piće. I eto. Ja kažem, mi nismo otišli na piće, mi smo odmah otišli u brak, bukvalno. Da. To nije bilo ni muvanja, nego to je odmah bio brak, to je to, kraj. Ma čekaj, pa nemoj Daniele da mi preskačeš, mene zanima ovo sad. Ti si sjeo u voz. Mogu ja da ispričam? Da. Ajde, molim te, Ivice, ispričaj mi, Daniel mi nešto zaobilazi, preskačem. Zanimljivo je to što smo mi, što je trebalo, mi smo se upoznali pre godinu dana. Evo, sad će tačno godinu dana. Aha. A inače, pre dve godine smo se dogovarali da se vidimo. I to se dešavalo tako da nikako nismo mogli da se uskladimo i uvek nešto iskrsne i nikako se ne vidimo i na kraju smo to kao ostavili, ajde upoznat ćemo se kad tad. I onda se desilo to da je krenuo taj brzi voz i tako smo se dogovorili da dođe u Beograd i da se vidimo. Bukvalno smo se tako dogovorili i ništa, ja sam rekao kao hoćemo da pijemo neku kolu zero nešto, zato što sam ja ono dugo nisam pio alkohol, tada bio sam na nekom zdravom režimu i on meni kaže ma ajde da uzmemo neki alkohol, šta ti je, i onda smo tako pili neki džin i nastavili da pijemo, opustili se, upoznali se, da, sladak fin pije džin, i onda smo tako samo se sutradan probudili i shvatili da smo u vezi. On je doživeo šok kada je se probudio pored mene. Da, zato što ja mnogo dugo nisam pio. I ja sam se probudio sa namerom da odem do toaleta. I ja sam ovako iznad video plafon i krenuo sam da ustanem. I kako sam krenuo da ustanem, ja nisam ni bio svestan šta se dešava oko mene, da li sam sam, nisam razmišljao. Ja sam kontao, sam sam se probudio u krevetu, kao i svakog dana. I mene neka ruka ovako ovde povukla i ja se okrenem i vidim njega kako leži i ovako me drži i vidim ove iksiće na njegovim bradavicama, oni te to baš. I ja kao, a da, mi smo se sinoć kao našli i mislim, samo smo prespavali. Nije se ništa kao desilo. Da ne bude nešto razuma. Što je bilo prvo kada ste se otrijezili tako, umili ste se, oprali zubiće i ono sad, ne znam, budi se Daniel. Da. Šta je prvo što ste, jel možete da se sjetite tog momenta? Sve je bilo tako kao neka nirvana, bukvalno nikada to u životu nismo osjetili. Kao da neki leptirić je letao oko nas konstantno, neka neverovatna energija. I onda smo rekli ajde da idemo na doručak, ali smo ipak se grlili 5 sati bukvalno i onda otišli na doručak i vratili se. E, onda je Daniel trebalo da ide za Novi Sad i shvatili smo da je on kupio tipa, ne znam, kartu za 7, a mislio da je kupio kartu za 8. I onda je u 8 kao krenuo na voz i shvatio je da je kupio pogrešnu kartu, a tad nije uopšte bilo karte da se kupe, bilo je sve raspodat. I onda je on ostao još jedno veče, ja sam bio presrećan što je on ostao.
Da, to je, mi smo se tad ljubili 5 sati bez prestanka. Ja i on smo ležali, ali stvarno ljubili. Da, jedan pored drugog smo ležali na krevetu ovako. I tako smo se ljubili 5 sati. I tipa posle 5. sat već smo se umorili od ljubljenja. I jagodice kažem, su nas bolele. Ljubavi, koliko se mi već ljubimo. I kao ono 5 sati, ovo sve utrnulo, jagodice, vilice, sve. I onda si ti sutradan otišao za Novi Sad. Da. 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 Nastavili ste kontakt. Da. I kako sad funkcionišete? Sada živimo zajedno. Sada živite zajedno? Da, da. Sada živimo zajedno u Novom Sadu. Da, bukvalno, mislim, mi smo bukvalno kao da smo počeli da živimo zajedno još kad smo se upoznali, zato što je ili on bio u Beogradu ili ja u Novom Sadu, dok se nismo prebacili. I odmah su se tako energije i podudarile. Da, jer ono, ja svoj posao mogu da nosim sa sobom, imam klijente i u Beogradu i u Novom Sadu i onda se šetam gore-dole kako nam poslovi nalažu, tako da bukvalno smo konstantno zajedno. Nakon koliko vremena ste javno objavili vašu vezu? Posle mjesec dana? Pa da, nakon mjesec dana, tako da, nešto. Kod nas, da kažem sad kao opet pod navodnicima u našem svetu, je to kada dva tipa objave fotku zajedno, kao ako su popularni, oni su odmah u vezi. Da, zanimljivo je zato što on i ja imamo iste pratioce, ono, koji su nas godinama unazad pratili pojedinačno i nisu mogli ni da nas povežu zato što nismo se ni družili ni pojavljivali kao zajedno, ali čim smo postavili sliku, zapravo nismo postavljali na početku odmah slike ovako kao da smo zajedno, ali tipa ne znam, slikamo 100 neku hranu ili tako nešto i onda se vidi njegova tetovaža i to, i onda su već počeli ti ljudi koji nas prate da kontaju o čemu se radi. A jeste namjerno to radili tako malo te neke detalje? Da. Zato što smo znali da će to da bukne kada objavimo zajedno. Da će da prepoznaju. Da, da. Ja moram da vam kažem da je meni srce puno kada vidim zaista da se dvoje ljudi vole, bez obzira na sve, bez obzira opet kažem koliko vas pojedinci osuđuju. I javno želim da vam se zahvalim što ste baš kod mene došli u emisiju da ispričate ovako o svemu. Zaista ne znam eto koju riječ da upotrebim, koliko sam vam zahvalna na ovome. Hvala tebi. I još jednom se nadam da će ova emisija pomoći mnogim mladim ljudima da zaista priznaju ono što jesu bez ikakvog ustručavanja i straha. To jeste naš cilj. Recite mi, kako vi komentarišete gej zajednicu na Balkanu i da li smatrate da ide u pravom smjeru? Pa mi nekako, ne znam, nismo kao skroz u tome, ne znam, nismo... Da, mi nekako skroz živimo svoj život. Ne, mi živimo bukvalno kao da smo straight par, tako živimo. I nekako, naravno, da se zna kao šta je ukusno i šta je neukusno za bilo koji par, bilo kog opredeljenja, tako da mi se bukvalno normalno ponašamo i nikad nismo naišli na kao neku osudu i tako to, ali što se tiče naše kao balkanske gej scene, ne znam šta je uopšte balkanska gej scena, kad ti podaš. Zašto si rekao tvoju reč? Balkanska gej scena. Gej zajednica. Zajednica, scena, zajednica, pomešao sam. Znači vi niste iz te priče, ne znate kako to funkcioniše. Ne, ali mislim da svakako da treba da bude prihvaćeno, da i devojke ili dečko i dečko mogu i da imaju i dete i da imaju ista prava kao i straight parovi. Da, problem je što, na primjer, pored toga što se najviše ističu ti ekstremni slučajevi, ljudi koji imaju neki veliki bunt u sebi i koji žele da taj svoj bunt izbace iz sebe, rade neke stvari namjerno i onda zbog toga isto čine da drugi ljudi više osuđuju to nego što bi zapravo i trebalo. Zapravo uopšte ne bi ni trebalo da osuđuju, ali razumeš, postoje neki ljudi koji namjerno rade neke stvari koje nisu prihvatljive. Misliš da žele da isprovociraju namjerno neki efekat straight ljudi koji su, na primjer, ogorčeni? Da. I zato je to maglovito, ne može jasno da se vidi kako izgleda ta naša zajednica, zato što je jako šareno. Zamagljeno. Hoćeš da kažeš ima svega? Ima svega, apsolutno, da. Da. Kako se vas dvojica nosite sa lošim komentarima? To vas nisam pitala. Ja, pa znaš kako, mi loše komentare imamo eventualno kad uključimo live na TikToku. Pa kad buknemo kao da imamo mnogo pregleda, pa idemo ono svima redom, pa onda ljudi vide kao ju šta je ovo, šta je. Da, ali ono kao lagani smo.
skroz. Jel vi nemate problem tako, na primjer, na TikToku kada snimate live, ne, da se poljubite? Pa mislim, mi to ne forsiramo, da, kao zato što znamo da nekome to možda nije okej i kao to poštujemo, ne da bismo zadovoljili kao to što njima da, ne odgovara, ne želimo, nego ne želimo, kao znamo prosto šta je prihvatljivo i šta kao je... Kao mislite da možete izazvati kao da, neki hejt ako da radite? Da, mislim da čak i da smo straight, da, ono, da imamo devojke, se ne bi ljubili. Da, ono, ne bi imalo, da, ne bi postojao razlog da se kao... Jer to je već ono, bodeš nekog u oko sa tim. Da. A oko čega se vas dvojica posađate najčešće? Ja, verujem... Nemojte mi sad reći, kao mi se ne, ne svađamo. Ne, verujem, mi smo stvarno, ono što se kaže, dva tijela, jedna duša. Bukvalno ne znam, ja razmišljam o nečemu, to on kaže, ili ja razmišljam o nečemu. Da. Ili sinus, on razmišlja o nečemu, ja kažem nešto. Sinu se desilo jedno 6-7 puta dok smo gledali neki film, znači... Da. On nešto kaže, ja kažem, tamo sam to hteo da kažem. Znači, da, bukvalno. Da, ne svađam, tipa... Možda smo imali za u celoj vezi tipa možda dve, i to nisu bile svađe, nego su bile prepirke kao. Da, to se na primjer najviše dešavalo kad ja budem u Beogradu, on u Novom Sadu i budemo razdvojeni 2-3 dana, da, i onda bez veze se oko neke gluposti. Da, tipa, ali ja nije njega... bilo ništa ekstremno, što se kaže, ono, da tipa, raskinete, da, na primjer. Ne, tipa ja njega niste napadnem. Niste to sada nijednom raskidali? Nismo, ne, nikada. Nismo. Tipa, ja njega napadnem zato što vidim na storiju da je skinuo moju... Jaj, to moram da ispričam. ...moju narukvicu i onda je njega blokiram i onda krene... Jaaa! On je nama stavio ovako... Ti si kao ja sve redom blokiram. On je nama stavio ovako dve narukvice. Aha. I to su kao bile naše narukvice koje ne skidamo i tako dalje. I ja sam isto nama stavio neke dve narukvice, ali nisam bio striktan, brate, ako ti smeta skineš i ako ideš u teretanu ili tako nešto. I pritom ta narukvica je bila roza ili tako nešto. I ja sam krenuo u teretanu, bio sam sav u crnom i ta tako roze narukvica... Kao gdje ću sad roze narukvicu donosi. I ja je skinuo i snimio sam se u liftu kako sam krenuo u teretanu. I on... Vidim nešto, nema ga satima, rekao, vjerovatno radi, pa se ne javlja. A on se uveliko naljutio, blokirao. A on je mene blokirao zato što ja nemam narukvicu na storiju. I ja kao pomišljam, kao zamisli da je zbog toga, prošlo mi je kroz glavu i na kraju se stvarno zbog toga desilo. I nismo pričali možda dva dana, to jest ja nisam mogao da ga dobijem. Šta si ti, Danijele, u tom trenutku pomislio kad si vidio da on nema narukvicu? Jo, pa ne znam. Ja mislim da su tebi najgore one misle prošle. Da, ja sam u našoj vezi drama queen i meni u tom trenutku bilo kao, jao, garant je otišao da me prevari. Sa nekim drugim. Da, iskinuo je narukvicu, da kao... Meni je to tipa bila kao burma. Da, kao, da, on je skinuo kao narukvicu da pokaže tom nekom, da, drugom, da, da je ali sloboda. Ali to su neke moje traume, kao da kažem, iz prošlosti, ove, što nema veze nikakve sa njim. Da. I pritom, kako ste se pomirili? On je došao u Novi Sad. Jao, ja. Ne, tad si ti došao u Beograd. To je bilo drugi put kad sam ja došao u Novi Sad. To su dve situacije. Znači, ne svađamo, vidiš, ne, ja kao ne svađamo se, ne, to je bilo drugi put. Ne, svađamo, ali sam dolazio jedno, pet puta u Novi Sad. On je došao u Beograd tad, zapravo ja sam tad... imao let. Da, ja sam konto, ok, nećeš da pričaš sa mnom, idem u Crnu Goru. I ja sam kupio kartu da odem kod mojih u Crnu Goru i na kraju ipak nisam otišao i ostao sam ovde. I onda je on došao, rekao sam mu da nisam otišao, on je došao. A on je spakovao sve moje stvari u stanu. Zato što mi je bilo mnogo teško da ih gledam tako. Da te izbaci iz stana. On je već mene iselio. Ne, nisam ga iselio, nego mi je bilo mnogo, bukvalno mi se slomilo srce u tom trenutku. Sad mi je smiješno kad pričam, ali tad mi je stvarno bilo teško. I ne znam zašto se to tako desilo, razumeš? Ma čekaj, zašto si ga iselio? Ne, nisam ga iselio. A kako nisi, Čovječe, spakovao mu stvari u Crne Đakove? Ne, to je bilo, na primjer, neke stvari koje mi je on dao, tipa, ne znam... Koje ne nosi, a? Ne. Da. To je trebalo da se pokloni. Ne, na polici, na primjer, stoji, ne znam, neka figurica ili... Mogu da kažem. Da. Njegov, on je imao pre implante u zadnjici i onda mi je dao taj jedan implant. Ovo, to jako mi to. Molim, ovo da ide rez, neki veliki rez. Ne, i onda mi je on dao taj jedan implant koji tako tu stoji i tako, ne znam, neke patike su tu stajale ili tako nešto, jer mi inače ono sve nosimo isto. I samo da mi ne stoji tu, jer znao sam ja da ćemo mi da se pomirimo. Da te ne podsjeća na njega. Nego mi je bilo nekako teško, jer sam tad baš nešto radio od kuće i bio za laptopom i gde god da se okrenem, vidim njegove stvari, a znam da mi se ne javlja na telefon i to mi izluđe. I onda je na kraju on došao, a drugi put kad smo se jednom posvađali, to je bilo zato što
se meni ispraznio mobilni dok sam spavao i onda je on ujutru izdramio na mene i ja sam otišao u Novi Sad i sve je bilo super. Pa Daniela, šta si ti u horoskopu? Dupli blizanac. A ja dupli la. A šta si ti? Djevica. Ali blizanci, neću komentarišem. A i divice. Ja dupli lav. A dupli lav, aha. Pa dobro. Blizanci, ja moram da... Blizanci, teško tebi, Ivice. Jel da? Teško tebi. Ja sam baš čuo uvijek neke lepe komentare za blizanci. I dupli blizanci, pa to ti je teško. Da. Mislim, ovako su dobri i sve, ali su jako tvrdogli. A vidi mene sad, astro tumačka. Astro sad da bilo. Otvori mi natalne karte. Natalne karte. Ne, zaista. Tvrdoglavi su jako, ali jako su pametni, inteligentni i osvetu serviraju hladno. Tako da pripazi se. Da, neće biti rano. Kako vas dvojica vidite vašu budućnost? Malo smo se našalili, naravno, nemojte da nas shvatite pogrešno. Kako vi vidite vašu budućnost? Jel planirate da radite na porodici? Pa da, mislim, mi već gledamo nas kao porodicu i kao, naravno da ćemo je širiti, ali kao čekamo da vreme pokaže kako će to biti moguće i gde. Kako ste zamišljali da usvojite dijete ili da nađete neku surogat majku? Pa imamo obe opcije. Već imamo ljude koji su rekli da hoće da budu surogat majke, već imamo, mislim, nemamo gde bismo usvojili još uvek. Ali to je daleka budućnost. Ali nam se, da, daleka budućnost. Inače, pišu nam klinci po Instagramu kao usvojite. Usvojite. Da. Tako da, eto, mislim, kao to smo ostavili za neku malo dalju budućnost, sad smo više fokusirani na te neke biznis ciljeve i na neke takve stvari, jer naši poslovi su uvezani zajedno, zato što kao radimo na tom nekom zajedničkom brendu koji se zove Papi i moja firma se zove The Social Papi, njegova se zove The Hair Papi i onda gledamo da širimo to da postoji kao lanac tih Papi usluga, proizvoda i ostalo. Pa lijepo, naravno, da se ostvarite prvo kao poslovni ljudi, a posle i porodično. Ja vas sada za kraj molim, pošto je to... Koliko god je ovo lijepo, ali znate kako kažem, sve što je lijepo kratko traje i brzo nam je prošlo zaista vrijeme. Ja ne mogu da vjerujem da smo došli do kraja. Hoću da sad jedan po jedan poručite nešto gledaocima, onako iz vaše perspektive, iz vašeg ugla. Da li želite da im poručite da budu ono što jesu? Ja imam jednu svoju rečenicu koju sam već izgovorio jednom na TV-u. Volite se, širite ljubav i budite ono što jeste. Bravo. Ja želim da poručim svim mladim osobama koji prolaze, da kažemo, kao neki put pronalaska, da to ništa nije čudno, da je gay, it's okay. I apelujem roditelje da podrže svoju decu u tome, jer to je ljubav. Nebitno ljubav između, to je bukvalno ljubav između dvoje ljudi koja treba da se podrži. Jer ljubav je ono što je naša svrha postojanja i to je nekako najčistiji izvor neke energije, da kažem. Svaka vam čast, zaista. Ostavili ste me bez komentara, a ja ću sada da se obratim našim dragim gledaocima. Dragi gledaoci, ovo je bila jedna poučna priča. I nadam se da smo svima vama, koji se plašite da priznate sebi i drugima svoje emocije, pomogli. Još jednom ću reći, ljubav je ljubav i ne zna za granice. Volite sebe da bi voljeli druge. Prije nego što nekog uvrijedite, jer je drugačijeg seksualnog opredjeljenja, razmislite da li se baš zbog takvog stava vaše dijete plaši da vam prizna svoje emocije. Laku noć!